Poštovani građani Srbije, meni je drago da ste se vi sada uverili kako je vladajuća većina odbila predlog rezolucije o Kosovu i Metohiji, čime je zapravo ukinut dijalog. Molim da predložite predlog zakona koji sam pročitala. Nemam ni jednu sumnju da ćete mi prekinuti. Budite ljubazni, nekog pravila se pridržavajte. Hvala predsedavajuća, ja nemam dakle nikakvu sumnju da ćete mi uvek prekinuti kada vam ne odgovara moj govor. To je prosto vaš zadatak i vaša obaveza i to ja razumem, a verujem da sve više razumeju i građani Srbije. Dakle, ne samo da smo predložili rezoluciju o Kosovu i Metohiji, nego predlažemo i ovu skupštinsku deklaraciju o zaštiti Srba u regionu i rasejanju. E sad, poštovani građani Srbije, i to je bilo nešto što marketinški pominje Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, pa formira neke stručne komisije, pa će doneti jednoga dana takvu jednu odluku. A evo, evo odluke, evo spremne deklaracije, evo spremnog predloga kako da zaštitimo Srbe u regionu i rasejanju. Šta se čeka, gospodo naprednjaci i socijalisti? Zašto ne bi ovaj predlog mogao da dođe na dnevni red? Zašto svi zajedno ne bismo usvojili jednu deklaraciju o zaštiti Srba u regionu i rasejanju, koji su ugroženi i kojima je ugrožena imovinska bezbednost i lična i kolektivna prava i građanska i verska prava i sve drugo u svim bivšim jugoslovenskim republikama, a posebno ogroman problem asimilacije širom srpskog rasejanja. Ne samo da ste ukinuli Ministarstvo za dijasporu, ne samo da ste ukinuli Kancelariju za dijasporu i Srbe u regionu, ne samo da ste ukinuli rad Skupštine Srba u regionu i rasejanju, već bi zaista bilo skandal da vi sada ne smete da na dnevni red Narodne skupštine Srbije stavite i jedan običan predlog, jednu običnu deklaraciju o zaštiti Srba u regionu i rasejanju, a puna su vam usta lažne priče o zaštiti Srba u regionu i rasejanju. A na tome ne radite apsolutno ništa. I hoćete li konkretan dokaz? Evo, već nekoliko godina vi ne možete čak da izaberete ni direktora Uprave za dijasporu u Ministarstvu spoljnih poslova, gde ste u nekom podrumu stavili nekada važno Ministarstvo za dijasporu i Srbe u regionu. To je vaš odnos, to je nažalost skandalozni odnos Matice prema Srbima u regionu i dijaspori. I evo, ja sam zaista veoma spreman da povučem ovu deklaraciju, da je vi predložite, jer vidim da ne želite da podržite ništa što predlaže opozicija i što predlažu Dveri. Kakav je to onda dijalog? Kakva je to Narodna skupština? Kakva je to demokratska kultura sa vaše strane? Kada za godinu dana niste podržali ni jedan predlog dnevnog reda koji je predložila opozicija, to znači da ste vi obični glumci i foliranti i da niste spremni na ozbiljnu demokratsku kulturu. Stavljam na glasanje predlog.